Zašto vetar fijuče? Da li ste se nekada zapitali da li vetar, kada fijuče oko kuća i kroz drveće, zapravo peva ili nas doziva? To nije samo zvuk hladne večeri. I u svetu vetra ništa nije slučajno. Daleko iznad planina, tamo gde oblaci spavaju naslonjeni jedni na druge, rodio se mali vetar. Zvao se Fića. Nije bio najjači ni najbrži. Stariji vetrovi su umeli da savijaju drveće i uzburkaju more, ali Fića je imao nešto drugo, radoznalost. Kuda mi to idemo? Pitao je dok su klizili preko vrhova planina. Tamo gde nas neko treba, šapnuo je stari severac. Svaki vetar ima svoj zadatak. Fića je jurio preko livada, igrao se sa granama šljiva, jabuka, iglicama jele i borova i lagano pomerao zavese na otvorenim prozorima. Dok je prolazio kroz šumu, čuo je kako lišće šušti. To sam ja, čudio se. Naravno, odgovori mu breza. Ti sviraš, a mi plešemo. Ali Fića je želeo da razumi svoj pravi zvuk. Jedne večeri stigao je do malog sela. Noć je bila tiha, a jedno dete nije moglo da zaspi. Ležalo je budno i osluškivalo tamo. Fića je nežno prošao kroz dimnjak. Fiju! Zatim pored prozora. Fiju! Dete je podiglo ćebe do brade, ali nije se toliko uplašilo. Fijuk vetra je imao zvuk pesme i Fića je shvatio. On ne fijuče da bi plašio. On peva u spavanku kućama. Kada prolazi kroz grane, to je njegov šapat. Kada klizi niz krovove, to je njegov smeh. A kada se uvuče u pukotine prozora, to samo proverava da li su svi na toplu. I te noći dete je konačno zaspalo, a Fića je nastavio dalje, lakši i srećniji. Jer vetar ne fijuče zato što je ljut. On samo želi da ga čujemo i da nam kaže da nismo sami. I zato, sljedeći put kada čujete vetar kako peva oko vaše kuće, možda vam samo govori laku noć.